Na stolu se nalaze dozvole. Ja se nadam da svi ste zaslužili. Jel mislite da ste svi zaslužili dozvole? Da. Ne čujem, jel mislite da ste svi zaslužili? Dobro, sad ćemo to da proverimo. Pozivam Mašu i Mileta da nam se priključe ovamo do stola. Prvi predškolac je naš stari znanac, Matija Radovarović. Svaka čast. Koji je danas čak i prolio krv da bi postao predškolac. Aljoša Milanković. Čestitam, Aljoša. Danas kada postajem predškolac, dajem časnu predškolsku reč. Da ću marljivo učiti i raditi. Jekone hraniti, biljke saditi. Mudrovati, pevati, ređe zevati. Poštovati roditelje i starije. I biti veran i iskren drug. Koji drži datu reč. Čestitam, postali ste predškolci. Aplauz! E pa, dragi drugari, sada postajete uzor mlađoj generaciji, a vi nadam se da ćete imati šta da naučite od ove ovde gospode i gospođica. Sve one gluposti koje smo imali do sad, bacite ih za sebe ovako. Ja baču već još ovim, pustim vodu. Pusti vodu. Ostali ste najstariji, najodgovorniji predškolci. Morat ćete svima nama da pomognete da i ove vaše drugare za sljedeću godinu pripremimo za ovako veliki poduhvat. Još jednom čestitam i hvala što ste bili ovako dobri danas.